Opišite jednim pridevom svoj novinarski rad. Iscrpljujući. Lep. Šta je glavni problem novinarstva u Srbiji danas? Siromaštvo u svakom smislu. Egzistencijalni strah. Ocenite slobodu medija u Srbiji na skali od 1 do 5. Jaka dvojka. Negde oko 2. Po čemu se Srbija danas ideološki razlikuje, a po čemu je slična Srbiji iz 90. godina? I 90. i ovi imaju neki svoj cilj. Pre 20 godina je to bila promena režima. Danas opet imamo svoju ideologiju, jednu jedinu, a to je novac. Pa ideološka razlika je poprilična, kadrovski gledano nema razlike. Postoji li u Srbiji sprega politike, biznisa i kriminala? Sprega postoji. Mnogo toga u biznisu je nastalo od sumnjivog novca. Mnogo toga u politici je činjeno da bi se omogućilo biznismenima da rade što rade ili kriminalcima da postanu biznismeni. Postoji u nekoj vrsti dopustive mere, ali je puno bolje nego što je bilo. Da li u Srbiji službe bezbednosti kontrolišu kriminalce ili kriminalci kontrolišu službe bezbednosti? I dalje mogu da kontrolišu kriminalce, a u kojoj meri to hoće i žele da čine, to je diskutabilno. Ja se nadam da služba kontroliše kriminalce. Koje su 3 najrazvijenije grane organizovanog kriminala u Srbiji? Korupcija, velika korupcija i najveća korupcija. Droga i šverc ljudi, to je sad popularno. Šta država čini protiv organizovanog kriminala? Onaj segment koji se tiče saradnje sa stranim policijama ili stranim službama očigledno funkcioniše. Sve ono što se tiče našeg života, našeg standarda, a to prilično veze ima sa kriminalom. Efekti su poražavajući. Pa čini koliko može. Kako komentarišete to što su Luka Bojović i Vladimir Milisavljević zvani Budala oslobođeni optužbi za ubistva? Indikativno je jedino to što se išlo na to da se veruje iskazima jednih kriminalaca ili iskazima drugih kriminalaca. Poverovali su iskazima ovih drugih i oni su za sada oslobođeni. Crnogorskom narodnom uzrečicom dugačka je puška Bojovića. Zašto nije rasvetljena politička pozadina ubistva premijera Zorana Đinđića? Može to da bude širok spektar mogućnosti, ali još nisam čuo gde tačno krenuti i gde je ta politička pozadina. Zato što nikom ne odgovara. Da li će se otkriti nalogodavac ubistva Slavka Ćuruvije? Izvesno da je ogroman sistem DB-a bio uključen u sve što je prethodilo neposredno u ubistvu Ćuruvije. Da li će se neko osmeliti da direktno kaže odakle je stiglo naređenje, to ne znam. Teško, jer vrana vrani oči ne vadi. Zašto još uvek nije rešen slučaj ubistva braće Bitići iz 1999. Teško je koncentrisati se samo na taj slučaj, on jeste u ovom trenutku značajan, međutim mislim da u Srbiji postoji više od 250 ili 300 nerešenih ubistava. Iz istog razloga vrana vrani oči ne vadi. Kako komentarišete to što je premijer Vučić zatražio da komisiju za istragu ubistva braće Bitići vodi Veran Matić? Ne bih komentarisao. Ne umem da objasnim. Da li postoji kriminalna jugosfera? Ta sfera onako najviše povezuje uz, da kažemo, neku muziku koja bi mogla da bude neka spona, ali jugosfera apsolutno ne postoji. Postojala je uvek i postoji i dalje i postojaće i dalje. Da li u pogledu borbe protiv korupcije i organizovanog kriminala Srbija zadovoljava uslove za pristupanje Evropskoj uniji? Organizovani kriminal bi možda, odnosno borba protiv njega bi možda mogla da dobije neku prelaznu ocenu. Ovo drugo, korupcija, mislim da ni na koji način ne može da nas približi Evropi. Pa kad se uporedimo sa nekim zemljama Evropske unije, da, zadovoljava. Šta je najveći dosadašnji uspeh vlade Srbije? To što Srbija i dalje postoji. Što je na vlasti. A neuspeh? Taj što Srbija, nažalost, postoji ovako kakva jeste. Isto to što je na vlasti. Vaše novinarsko pitanje za predsjednika Srbije Tomislava Nikolića. Šta je to što bi moglo iskreno da ga nasmeje? Misli da se odrekne zvanja četničkog vojvode. Za premijera Srbije Aleksandra Vučića. Šta je to što bi moglo ozbiljno da ga zabrine? Misli da prestane da pominje svoju porodicu. Za pokrajinskog premijera Bojana Pajtića. Da li se osjeća ostavljeno, napušteno? Hoće li već jednom da se skupi na okup? Po čemu pamtite Jugoslaviju? Po nekoj lagodnosti života, po tome što su jedine brige bile nastupi sportista, bar iz perspektive nekog tinejdžera kakav sam tad bio. Pa po tome što sam bio mlad i zdrav i lep i žene su me volele.
Da li biste kupili stan u Beogradu na vodi? Ne bih prvenstveno zbog komaraca. Maglu ne kupujem. Šta cenite kod drugog sagovornika dvougla? I strajnost i kolegijalnost. Temeljit, savestan, smiren, pošten. Šta mu zamerate? Nažalost, ne mogu da se setim, ali kad se budem setio, reći ću. Pošto ne objavi još koju knjigu. Šta biste mu poručili? Pitao bih ga kako ćemo dalje. Pohvaljujem, nagrađujem, odlikujem i unapređujem.